Zagor u epizodama Vampiri u potrazi za Rakošijem i Husari smrti. Još jednom se senka barona Rakošija nadvila nad Zagorov svet, što je naravno mene obradovalo kao izuzetnog ljubitelja ovog Zagorovog protivnika, verovatno meni najdražeg Zagorovog protivnika. Tekst je i scenario zapravo je radio Jacopo Rauk, a crtež je radio Della Monica. Naslovne strane je radio Ficinelli. Odlične su naslovne strane. Nema šta. Kažem, još jednom, Baron Rakoši se pojavljuje u serijalu o Zagoru. Pojavit će se još jednom, to već znamo da je u odabranim pričama izašao još jedan broj koji je posvećen baronu Rakošiju. Ovde na početku imamo gospodina Fergusona, nekadašnjeg saradnika kapetana Valasa, koji nikako nije mogao da se pomiri s tim da više njegova kapetana nema, i rešen je da se osveti vampirici Leni Vargi kako god može. Za tu potrebu u pratnji ima još jednog svog pomoćnika. Međutim, kad je baš bio na tragu grofice Varge, saznaje da se ona uputila zapravo da potraši barona Rakošija, koji se izgleda ponovo pojavio ni manje ni više nego u SAD-u, tamo otprilike na prostoru gde je zadnji put i trebalo da bude konačno mrtav. I mala će se ispostaviti da to baš i nije tako. Paralelno s tim, u Darkwood stiže pismo doktora Metrevelića, koji javlja Zagoru da se u tom kraju dešavaju čudne pojave, gde će otprilike Zagor da i vrlo brzo da shvati da su na sceni ponovo vampiri. Ova prva sveska je stvarno odlična i baš je onako najavljivala jednu izuzetnu priču. Baron Rakoši je ostao živ posle požara, i gde smo mi svi verovali da je moguće da je to njegov zapravo konačni kraj. Međutim, postavilo se da nije tako. Ostao je potpuno bez snage, tako da se sakrije u jednu pećinu. Međutim, u tom delu je delovala sa radom jedna pilana, pa je zbog seče stabala došlo do odrona i baron je bio zatrpan. Pošto je bio bez snage, nije mogao sam da reši taj problem, i kad je morao jednostavno da nekim telepatskim svojim sposobnostima obezbedi svoje izvlačenje odatle. Međutim, bio je svestan da njegova ta moždana aktivnost će biti primećena od strane pre svega i Lenije Varge, koju je on i proizveo u stvorenje noći, tako da je bio svestan da će ona jednostavno osetiti te njegove moždane vibracije i da će vrlo lako, da kažem, zaključiti gde se on nalazi. A naravno, ona je vrlo zainteresovana da ga jednostavno likvidira, zato što se nikad nije pomirila sa sudbinom da će živeti večno i da će biti osuđena jednostavno na život u takvim okolnostima. Tako da se put Amerike sprema Ilenija Varga, ne bi li našla grofa i lišila ga života. U drugoj svesci radnja će se malo usporiti i, da kažem, i sa kvalitetom opasti. To je verovatno dešavanje u ovoj drugoj svesci su isprečila da ova priča bude onako baš van serijska, što je mogla vrlo lako da bude. Tu jednostavno u tom drugom delu imamo nekako i previše dijaloga, stvarno previše teksta za Zagora, nekako priča počinje malo da se vrti u krug. Nije to sad ništa loše, ipak je Jacopo Rauch sve to lepo izveo, ali kažem, eto, u odnosu na prvu i kasnije ću nešto reći o trećoj svesci, ipak imamo jedno usporenje stripa i blagi pad kvaliteta koji je ipak osetan. Osim što na sceni imamo grofa barona Rakošija i groficu
Vargu u priču se uključuje još jedan vampir, izvesni Kurt Svatek, kog je takođe Rakoši proizveo u vampira. On će se isto upustiti u potragu za baronom, opet iz razloga da ga ubije, s tim što ima nameru da preuzme njegove moći i da postane jedan onako super vampir, što bi se reklo. Taj Svatek je zaista lepo prikazan, međutim nije mu pružano mnogo mesta u stripu, nažalost, mislim da je zanimljiva pojava. Na početku mi se činilo da je možda preterano da se uključuješ jedan vampir, a onda mi se posle dopalo. Evo vidite ovo što pominjem, koliko tu teksta ima, stvarno sam i usporio sa čitanjem na neko vreme, ali dobro, kažem, nije, preko toga se može preći. U trećoj svesti će se priča intervizirati, međutim, dosta toga je otišlo na ove dijaloge i tako na neka objašnjenja koja nisu bila preko potrebna, pa se stiče utisak da je ova treća sveska malo zbrzana. Tu ćemo da imamo konačni rasplet priče, Ilenija Varga i Zagor će stvoriti pakt, ne bili se jednostavno oslobodili i konačno barona Rakošija. Opet izvidnica, to jest ljudi koji rade za ovog Svateka su takođe tu na sceni i pripremaju njegov dolazak. Na kraju će se ispostaviti da je baron Rakoši sve njih navukao na tanak led, zapravo svestan da će i Svatek i Lenija Varga otkriti njegovo prisustvo. On je bacio mamac, napravio jednu svojevrsnu zamku i zapravo se on na kraju nije ni pojavio u priči, već je volšebno izbegao susrete sa svima njima, znajući da je trenutno slab. Kažem, i ovaj Svatek vampir se vrlo malo pojavljuje, što je loše po meni, mislim da je interesantna, vrlo interesantna pojava. Treća sveska je znatno bolja od druge na nivou prve i ona je ponovo izdigla prosek ove cele priče na jednu stvarno zavidnu razinu. Nije priča na nivou možda prve tri priče o vampiru, ali je možda bolja od prve pojave Ilenije Varge, od one priče Crna krila noći, i tu je negde u rangu sa pričom Rakoši. Što se tiče crteža, on je stvarno fenomenalan, Delamonica je majstorno uradio, stvarno, nema se šta dodati puno, tako da je uobličio ovo i može se reći da je stvarno priča odlična. Mada kažem, ja volim ove sage o vampiru i da priča nije na ovom nivou, meni bi se verovatno dopala. Odlična najava za narednu pojavu Rakošija, koja može biti da je i konačna, ali nikad se ne zna šta sve ljudima u Zagorovom stafu može da padne na pamet. Što se ove priče tiče, svaka preporuka za sve ljubitelje Zagora.